Osnovna škola Prvi srpski ustanak u Orašcu obeležava 90 godina postojanja, a kakva je trenutna situacija u školi, koliko imate đaka i kakve uspehe postižete, reći će nam direktorka ove škole Milijana Petrović. Hvala vam što ste došli. Mi ove godine slavimo 90 godina postojanja. Naša škola ima 120 učenika, raspoređenih u dve škole, matičnu u Orašcu i izdvojenom odeljenju u Koplerima. Deca su nam vredna, aktivna i stvarno se trudimo da im omogućimo raznovrsne aktivnosti, a što se tiče njihovih uspeha, nižu se uspesi redovno u skladu sa njihovim sposobnostima i sklonostima. Evo, baš na poslednjem opštinskom takmičenju iz matematike imamo zapažene rezultate, 2 druga mesta, dečaci iz 3. razreda Filip Aleksić i Mijat Perišić i Ivanu Milojević koja je osvojila 3. mesto takođe na opštinskom takmičenju iz matematike. Svi oni su nam osvetlali obraz i idu dalje na okružnu u Kragujevac. Vaša škola nosi naziv Prvi srpski ustanak. Koliko decu usmeravate ka tom cilju i ka takvim znanjima? Mi negujemo duh naše tradicije, istorijski duh može se osetiti kroz hodnike naše škole, ali trudimo se i da idemo u skladu sa vremenom, jer ipak su deca ta koja nama diktiraju naše ponašanje. Moramo da se prilagodimo njima, a svakako u skladu sa motom naše škole se ponašamo jer stvaramo potomke dostojne naših predaka. Nije mala tradicija, da li ćete nastaviti u tom duhu? Kako da ne, posebno ja što sam Orašanka rođena i đak ove škole, na ovom mestu sada imam još veću odgovornost, a i kada osjećate ljubav u srcu, ništa nije teško. Zdrav nam bio, veseo bio, kolo vodio, sinove ženio, ćeri udava, imanje ne prodava. Domaćine, da ti žito dobro roda i živina da se ploda. Pa ustanak je podignut 1804. godine i danas je 90 godina škole i tako obeležavamo tako što ćemo da glumimo zbor u Orašcu što se desi u Mariću Ćerosi. Da li je teško bilo pripremiti ovakvu predstavu? Pa jeste. Pripala ti je najznačajnija uloga, a šta bi ti izdvojio iz svoje uloge kao najzanimljivije? Pa najzanimljivije bi izdvojio tekst, zato što mi se tekst baš sviđa. Moja uloga je danas da glumim devojčicu iz sela koja obaveštava narod da dolazi kralj u naše selo. Da li ti je zanimljiva uloga i da li ti je bilo lepo dok ste pripremali sve ovo za dan škole? Pa naravno, s obzirom da volim to, volim glumu uopšteno, tako da nije mi bilo ni teško i uživala sam pripremajući moju ulogu. Jeste li čuli, narode? Jeste li čuli? Uskoro stiže kralj u naše selo. Kako koji kralj? Šta to pitaš? Pa naš kralj ujedinitelj, Aleksandar Karađorđević. Šta me tako gledate kada vam kažem da dolazi na osvećenje spomen škole? Da, znala sam da ste čuli. Neka starešina bude Karađorđe. Opet se, braćo, ja ne mogu prihvatiti. Zato što sam čovek ljuti pre, pa ko ne sluša ili pođe na drugu stranu, ja ću onoga da ubijem. Pa evo mi imamo hor, u tom horu pevamo 3 pesme, pevamo Karađorđe, himna škole i Bože pravde, to pevamo. Danas smo ovde povodom Dana škole i 90 godina postojanja naše spomen škole. Tu smo da pevamo u horu, da glumimo, imamo neke aktivnosti i neke običaje koje generalno radimo za Dan škole. Šta za tebe znači tvoja škola? Pa moja škola znači jedno veliko druženje i to je naša druga kuća gde možemo svašta da naučimo.